Vidjeli ste malo pre tekst koji je Rabrenović odvojio izjava Darka Grubora. Generalni sekretar Partizana ima želju da se uključi i da kratko odgovori, ali zamolio sam ga da bude kratak da ne bi sada razvodnjavali ovu priču. Halo, gospodine Grubor, da li ste na vezi? Da, jesam. Izvolite kratko samo da čujemo odgovor na ovo. Dobroveče vašim gledalcima, svima u studiju. Izvinjavam se što prekidam emisiju, ali morao sam da intervenišem jer je gospodin Rabrenović jedan krajnje nekorektan način istrgao iz konteksta moju izjavu staru dve godine koja apsolutno nema veze sa temom vaše emisije. Znači, smisao moje izjave je bio, date kažem pre dve godine, da se nažalost u domaćim takmičenjima ne ostvaruju prihodi koji mogu da pokriju troškove funkcionisanja klubove. Ni Partizana, ni Vojvodine, što gospodin Rabrenović veoma dobro zna. Zamolio bih gospodina Rabrenovića da ne vodi polemiku s onim koji nisu u ovaj studiju. Možemo da polemišemo i van medija, i u kafani, ali pošto nisam tu da ne polemišemo više. Samo toliko. Hvala vam, prijatno. Ako je to bilo pre dve godine njegova izjava, pre dve godine je nagrada za kup bila. I to za naše uslove je sasvim korektno. Prema tome, nemojmo pričati priče i sad iskorišćavamo pravo onog velikog i onog što je iz Beograda. Ja hoću da se javim u emisiju. I Žagubice se niko neće javiti u emisiju. Zato nećemo da nastavljamo polemiku. Ajde, ovo je izvučeno onako neplanirano i zbog toga smo i dozvolili gospodinu Gruboru da se uključi. A dok pratimo ove detalje, znači iz prvog poluvremena, gospodine Rabrenoviću, kada ste saznali, malo pre smo između ovih priloga razgovarali, da će Slobodan Veselinović da bude glavni sudija? Fudbalski klub Vojvodina saznaje kada se objavi na internetu. To je u principu, ako se igra u subotu, u petak, pošto se igralo u sredu, utorak. FK Vojvodinu je u ponedeljak, dva dana pred utakmicu, u 20 sati uveče, nas četvoro je bilo u kancelariji, nazvao veliki prijatelj Partizana Nikola Džomba i rekao nam, utakmicu vam sudi Veselinović, ako to ne zatvorite, vi ćete biti urnisani, izgubit ćete kup sigurno. Gospodine Beljin, da li je moguće da neko sazna ime sudije pre nego što komisija to obelodani? Ja mislim ne. Koverta je bila zatvorena u petak, ostavljena kod Žutića. Žutić je u utorak u jedan sat predao da se objavi na sajtu. Ja druge informacije nemam. Da li je neko pretpostavljao, iznosio svoje pretpostavke na bilo kojem, ja to ne ulazim, to što Abrenović govori, on iza toga... A ko je delegirao sudije ovoga puta? Sudijska komisija Zoran Petrović delegira sudije Radoman Posmatrače. Gospodine Nebojša, nije Zoran Petrović delegirao sudiju za utakmicu. Nego? Delegirao ga je predsjednik sudijskog odbora, gospodin Stepanović. Gospodine Nać, da li se Partizan bavi sudijama? Da li se pre utakmice, u stvari taj dan kada se obnaruduje ime arbitra, raspitujete koje sudije i da li vas to zanima? Ne. Ne interesuje se uopšte. Ja bih teo da postavim jedno pitanje. Kao već vidim da nas stvarno mnogo optužuju, da li stvarno smo toliko trnu oko svima? Da li stvarno treba da pustimo da neko pobedi, da neko osvoji trofeje, da bi onda počeli da pričamo da je prvenstvo, kup i sve regularno? Krajnje je vreme da se ozbiljimo. Ko je zadržao i ko je naredio da igrači Vojvodine ne idu i ne izađu na početak utakmice? Zašto? Zbog čega? Koliko je to bilo navijača koji su bili van stadiona i dalje bilo normalno da, pa minimalno 2 miliona gledalaca koji su bili sigurno ispred svojih TV ekrana čeka utakmicu? Ko? Kako su igrači saznali, ko im je dojavio, ne razumem. Gospodine Rabrenoviću, da li je kašnjenje utakmice izazvalo nervozu i kod igrača jedne i druge ekipe i kod sudija? Jer dosta je bilo oštrih startova, dosta prljave igre, dosta nervoze prisutne kod fudbalera, što je bilo evidentno od samog početka. Da li je razlog tome kašnjenje? Između ostalog može da bude. Između ostalog smatram da utakmica treba da počne u terminu u kojem je zakazana. Međutim, ljudi koji se bave organizacijom, a to je Fudbalski savez Srbije i njegov komesar za bezbednost, mi imamo tuce primjera
tuce papira gde smo obavestili sve nadležne organe, ponavljam, i Fudbalski savez Srbije kuda se kreće konvoj. Taj konvoj je skinut s puta i poslat na Ostružnicu sa namerom da, ja kažem opet s namerom, ja ne optužujem Partizan, ja ne znam odakle Albertu da ja optužujem Partizan za ovo. Ja ne optužujem Partizan za kakve veze ima Partizan, ko je delegirao sudiju. Kakve veze ima Partizan, ko je nama javio ko sudi utakmicu. Znači, ni jednog momenta ja tražim da mi se kaže, tražim da mi se kaže od sudijskog odbora. Kako je to moguće da mi znamo dva dana pre toga ko sudi? Bez greške, ko sudi, ko su pomoćnici. A mi znamo, kao i uvek što znamo, kao svi, da to dan pred utakmicu skinemo s interneta ko sudi. Prema tome, Vojvodina traži pošten odnos, traži fair play i traži da svi imamo iste uslove. A od tome, ko hoće da legalizuje silu u rešavanju svojih sportskih problema, o tome ćemo kasnije. Napomenuli ste komesara za bezbednost Milivoja Mirkova, njegova recimo izjava u poluvremenu na Radio Televiziji Srbije se nije poklapala sa izjavom Ministarstva unutrašnjih poslova, čije je obrazloženje bilo da su navijači Vojvodine zaustavljeni na ulasku u Beograd zbog nereda koji su izazivali, a izjava Milivoja Mirkova se odnosila na to da je procena bezbednosne situacije bila takva da se navijači Partizana nalaze dosta blizu ulaza gde treba da uđu navijači Vojvodine. Eto, to se nije samo poklapalo. Da krenemo sada konkretno sa ovim spornim momentima. Videli smo sve detalje iz prvog poluvremena koje su zabeležile naše kamere dole na terenu na atletskoj stazi iza oba gola. A na početku analiziramo te disciplinske mere koje su danas zamerene Slobodanu Veselinoviću na sastanku sudijskog odbora. Naime, procena je da je sudija iz Valjeva već u prvom poluvremenu propustio priliku da isključi možda i tri fudbalera, dvojicu iz Partizana i jednog iz Vojvodine. Da krenemo recimo sa kartonima za Ilijeva. Već u drugom minutu pokazan žuti karton napadaču Partizana zbog namernog igranja rukom, a nakon toga beležimo još tri starta zbog kojih je možda Veselinović mogao da isključi Ilijeva. Gospodine Beljin, da li ste konkretno o tim situacijama razgovarali? Možete da krenete, a krenut će i slika. Dakle, tražimo detalje. Ilijev karton, tako se zove fajl. Početak utakmice, druga minuta, Ilijev je sklonio loptu rukom u napadu ovde, vidite, ali i bočno. To nije situacija opasna pred golom da bi time stvorio sebi šansu da postigne pogodak. Bio je blokiran i ovim drugim igračem. Malo je ishitreno ovde Veselinović, dakle pokazuje da se nervozom izašao da sudi ovu utakmicu. Ovde u ovoj situaciji pokazao karton Ilijevu. Iza toga, kad je morao... Prestrogo pokazao, jer ovde nije bila situacija pred golom da on sebi ovom igrom rukom stvorio šansu. On je samo nastavio napad i evo ga pokriva drugi igrač Vojvodine. Znači, možda je tu bio prestrog, međutim, kad je već pokazao karton, karton se više ne može vratiti, u daljem toku je imao šansu i morao je da pokaže drugi karton nađu. Posebno, evo, u ovoj situaciji, Ilijevu, posebno, ja gledam Alperta, ovo je... Posebno u ovoj situaciji kad je on bezobzirno startovao na ovog igrača Vojvodine, pa i u svojim međusobnim komunikacijama sa protivničkim igračima je bio nekorektan i on i neko od protivničkih igrača. Dakle, on je tu imao šansu i obavezu Veselinovića da dobije drugi žuti karton, a neko od igrača Vojvodine žuti karton. To sudija Veselinović ovde nije učinio i već pokazao da polako ne drži situaciju totalno pod kontrolom. To je bio prvi znak za ljude koji su posmatrali suđenje. Gospodine Nađ, da li je Ilijev zaslužio isključenje u prvom poluvremenu? Pa prvo da vam kažem, mislim da ovde ovo što je rukom, meni se misli da je to možda i rameno odneo. Ne, rukom jeste sigurno. Ali u principu... Lakat. Ajde, neka je dobio taj žuti karton za tu igru rukom, ali ova dva starta, ovaj start, jednostavno ne vidim razlog da bi bio sankcionisan. Čak ja od ozbog sam mislio da je stvirao faul bez razloga. Ali ajde, u principu zakasnio je malo, pa kad je već iz Trajković šutnuo loptu, gurnuo ga je više rukom onako ili telom. Nervoza je potekla, opet ponavljam, iz prostog razloga što se čekala utakmica. Znači, jedini i ostani razlog, kompletni... A Ilijev je bio naročito nervozan, čini mi se, više od svih ostalih. Pa ako neko poznaje Ilijeva, a mislim da ga svi dobro poznajemo, ja ga lično dobro poznajem, on je onaj koji je možda najmanje ikada bio nervozan na nekim utakmicama.